halal i nije ništa namerno, čista koinsistencija, kako sam rekao. Da, prošlo 2 mjeseca igrao ja jednu predstavu, pevaj brate, mislim, ja sam ovdje igrao 5 puta i u Kragujevac igramo. Otišao ja tamo, sedim na terasu, bacio lenonke, naočare, frizuru, neku kaput, znaš, tamo moram sam drugi čovjek, ipak je to, no. I da me psuju, ne znaju ko sam, tako da... Kada te je? Ista! Ja rekao, pazi, glumio sam. Stavim ja ne naočar kada ona prolazi. Daj, znači, kume, ako može neki dinar, ovo, ono, treba mi za neki lebac. Rekao, pa može, evo ti 50 dinara. Tamo sam veliko dušno. Moram da budem džek. Kako se zoveš? Kad čuš ti kurve, kada ona reče Svetlana. Znači, neverovatno. Ko što ovdje možemo da poznamo Cigane, tako možemo da poznamo Pazarce u Beograd. Pa jeste, ruku na srce nema. Nisam mislio na tebe. Nisam. Ti se ne slikaš kada odeš u Beograd, ti slikaš samo s kozama ovdje. Ono si bacio na stranicu. Pa da je skroman dečka. I otišao ja preko stranke. Nebitno koje stranke. Čuće se. Ovoga što dobacuju. SDA, SDP, BDZ, SNS, RS, nebitno. Otišao ja gore, 9 autobusa išlo, plaćalo se 500 dinara. I ja gore, sretnem jednog druga, Amera. On gore 4 godine. Brate, štima, ono, ti? Pa evo ništa, brate, ono, šta se radi kod tebe? Ništa, rekao, brate, idemo neći na kavu. Misliš negdje da sedemo na piće? Da, na piće. Šetamo mi, knjez Mihajlovo, prolazi i devojka. Znaš što su ove naše, one, s Facebooka, slike, one, Znaš da su? Nula. Odavde je devojka Gazela. Voldemort iz Harry Pottera kad se pretvorio u kentaura, ono, isto. Ali baš je lijepa, znači, to grudi, to, mislim, rekao bi ja sise, ali rekli su mi da ne psujem i da ne pominjem te ružne reči. Tako da nema veze. Ja je rekao, kuku, bate, ge, kako je dobra. Kad on mene, pa kako, u kom smislu dobra? Pa, brate, dobra, kida, ge, kaka mačka, znaš, ono. Kad on pa kako znaš da je dobro, brate, kada je nisi ni upoznao, nisi 2 reči zamenio s njom. Znaš li što znači 2 reči? 2, šta je 2? Pominjao je nekog obada, nije obad, nego Oboma je pominjao, Obema, 2, sve sam to naučio, ali moram da učim što znači to. Bez toga, nula. Nisam bez toga, sad sam polupismen. U stvari, polupismen i 4. Ništa, ja tu bok ti sam rekao da me vodiš u McDonald's. Jebate mene, mislim, jebeš Pazarce, jode u Beograd, to ne ide u McDonald's. Znači, to je istina. Odeš u Beograd, ne ideš u Mac. Nema, nije logično. Nije logično, imali smo ovdje Mac. Imali smo ovdje nekad Mac, pa ga makoša, osušili im se. Ali dobro, nećemo sad ulazimo u politiku. Evo, povukao sam malo na njega par reći. Opet ovako! Joj, kraljica si ovami koda, znači. Kraljica mi je ti, ceca mi je kraljica. Imam njenu veliku sliku iz više vitrine i svako večer kad krenem da legnem ja je prokrijem je. Da mi se ne paša ili nešto tako. Ništa, mi prolazimo nama Moskva hotel, gdje je prolazimo sad preko puta, tamo je McDonald's. A to njihovo preko puta je uglavnom 50-100 metara, 80 traka ima. Te kroz neke tunele, underground, sad ja bacim status odmah na Facebook. Kako sam napisao? Centar grada, Beograd, stavio status underground man 3 tački. Znaš, u tom trenutku sam se osjetio malo ovako besno, da ne kažem
prelazimo mi na drugu stranu, kad 100 metara je na McDonald's. Dvije devojke še upišu slikanje. Upiši se, to odavde, pa odavde, pa. Pa sad izmislili ovo da me hvatate u momentu, ono, aparat, pa došli odavde. Jedna stava ovako, skrivila se, a druga ovako, normalno, noga ide. Ja, rekao, seći me da sam najtanji ako nisu iz pazara. Ako nisu, joj, sve im jebem, rekao. Joj, seljak je. Kad prelazim? Prelazim kad to je ne... Šta mi se loš pušta, vidim pokrenuo si. Kičma me zapali, diskus ću dobit. Ću u banju za glavi, dole. Šta je bež? Treba mi... Nećemo sad u banju. Ja i prelazim kad ova dvije lokalne tigrice. A neću da imenujem, imaju dečka, pa piću čutek, pa će me trenut neko iz mraka. Tu sam ja underground, stara lučna, bežit mračno, namo nesigurno, kamera nema, osvetljenje nema. Ja 5 kila nemam, hoće mi sijeput. Ruke, smanji mi vam mikrofon malo. Smanji mi malo, bate, ubi me. Ogluhe, ogluhe. Smanji, da. Ništa, iskulira ja, naš. Jako me nisu vidjeli, prođa pred njih. Ulazim u McDonald's kada na lista jela, to... Sve na engleski, ja na engleski po nešto znam, da pitam se zove i koliko ima godina. I fuck znam da kažem. Fuck. A sad jebi ga ne znam da kažem. Ne znam kako se kaže ga na engleski. Ga. Ima, znam neko? Znam da spelujem, G-A. Fuck G-A. Da, ne. Ulazim ja, gledam onu tabelu, onu hranu, to da me Allah oprosti kao na listingu, cigara s tim gađama, neko. Gledam ono, kad Bika napravi promociju da zove u Nemačku, 500 dinara listingom, liki, Šta ću, gledam, ja razmišljam, preznajavam se, ona me žena gleda, ja gledam nju, gledam ona meni, gledam, rekao, pa normalno, hamburger, kola i pomfrit, mislim. Dobro, ima vi urbani pazaraca naruče cheeseburger. Daj mi cheeseburger. Uze ja 2 da koknem, rekao neću cijel dan, jes. 2 sata nije prošlo, odgledi, krepao sam zma. Znači, ću da umrem. Kao pred juftar. Originalno. Ništa, zaleteo se ja da uđem u jednu pekaru. Beogradske pekare. Ulazim, gledam ja neki sandvič, ceo mi roze nešto. Kad rekao, daći ti mi ovo jedan sandvičić, kad ovaj drug. Brate, nemo, tu ima više, stan da završeni pa se postaje. Nemo to, brate, to ima više svinje nego što u svinju ima svinje. Rekao, izvinite samo da usitnim pare, pa ću da dođem. Znači, katastrofa, Allah mi je legenda vaša smijela. Znači, ne mogu to vjerovati. Ima je tu još kandidata, evo, sad se da javio. Ali dobro, ništa, i kad smo zapravo da pričam, kad smo jeli ovo McDonald's, sedim ja, jedem, grickam, mora da se gustira, vicko, znači. Mora da seckaš na cik-cak, kao hrčak. I naspram nas, 2 dame sede, neke ovako bundice, neka, imaš 1 kilo zlata, nije bižuterija, sija zlata, bate, poznajem se. Ovdje, koliko vidim zlata, nema. Ozbiljno ništa ne stavim, samo telefoni u pozorište, salama zbila. Dobro, ja se pogasiš i svi telefoni. Utičem, evo, neko osinjati gore, pazar, hajde se ubij, ja, ne smiješ, ko ne smije? Ja ne smijem, Fukero jedna, znaš da vidiš?
Jedem ja jednu, i kad prilazim jedan prosjak. Izvinite, da li može jedno pitanje? Rekao, ha, majko? Dobro, rekao, dobro. A jel došao on? Dobro, doći ću ja. A ti kako si? Ja pitam, majko, kako? Dobro si, dobro danas. Aha, dobro. Drugo što ima? Što ti bi ova... Aha, dobro. Go neću ti ovo večeras. Pa dobro, pričat ću ti ovo još na pola sata, sad. Aha. I on polako ode. On polako. To je to. Da sam drugi put pričao, oni više život smaju. I sad ode, on prilazi, vidim da, mama. Izvinite, gospođe, da li možda imate nešto sitno? Evo mi se gladan. Nije smiješno, Kada ova hufa beogradska, mislim, idemo na nacionalno što ne dobro. Nemam ništa sitno, imam samo krupno. Kada ova prosjak, da Bog da nikad nema li sitno. I ode polako. Kada te ga vraća se? Šta li će sad, znaš, da neće opet da me opkoli, pošto sam završio razgovor, kada o njoj, pardon, da Bog da nikad nema li krupno. Ja. Rekao, brat je malo bio permutovo, ali dobro, šta je? Evo sad ide jedna pesma da mi se ne smore ovi ovde, ova gospoda, pa ćemo opet malo da beljezgamo i sve tako u krug, dok ne počnete da izlazite. To je to, ajde. A ima još jedan najkraći vič na svijetu koji ima samo jednu reč, ali ozbiljno još jedan ima. I on glasi Tutinac.
A ja ni žen imam. Hajde im damo. Podijelite, ne vaše. Stegnite se, poslije ću gorano. Kad donesem vam mali. Devojka. Šta je? Ljud sam. A da nije 14. februar, pa shvatili se. Evo para, krevet izvaća, večera sam zaradio 200 eura. Ali to mi je za dvojku. Šta? A da nisam se posvadio zbog 14. februara, ja sam musliman, to ne slavim. No lijepo sam ti rekao, nemo one čizmice da prolaziš, šta vrgo mi ti opet. Ne, čizmice obukla, ne tigraste. Vidjet ću te na bazen kad pokažeš te kurije oči. Da ću te vidjeti. Da ću te ja vidjeti. Aj sad. Ne. Kupila neke tigraste. Bija sam na mori. Prije 3 godine. Šta je pa? Smijete se, stisni Arapi i Crnci, vi smijete. Nije smiješno. Arapi, Crnci i Tafra. Bili preko ovog Dream Travel agencije, tu jedna iz Pazara. Jeftino nešto bilo, rekao, hajde da se skrpim da idem. Otišao ja na more, plaža, izlasci, kad na more. 3 devojke se kupaju, pištu tamo, aj, prska me, ovo, neću kuku ima meduza, tu, makse, sipala, makse. Ja je rekao, hajde priđem ovoj, što ima ovu američku zastavu. Rekao, hi girl, how are you? Kad ona, ja ti ne znam engleski. Rekao, vidio ti na guzicu tu američku zastavu, pa da nisi iz Amerike, neko slučaj. Ameriku nakitila, umjesto Sanđak da kiti naš, ode. A centrira zeleno, ode. Po centru. I ništa. Kada ona meni viče, znaš kako Amerika nije zemlja nego kontinent, ovo je USA. Rekao, biku ti američku. Usastu. Vidio oni priče mi malo kulturnije. Kulturna priče, noć u mene kulturnije. Priče gore, hajde ja malo bacim akcent, znaš. Rekao, odakle ste? Kad oni mi iz Beograda, a ti? Stvarno, pa ja sam iz Beograda, iz kojeg dela? Kad one mene, s Kalemegdanskog. Sibela Kalemegdanski ideja. Lešno. Kad ona pukava seljak iz Pazara, hajdemo. Kako je bezobrazan. A ja ispito seljak, još je bezobrazan. Ja, na Kalemegdan je zoološki vrt. A imali smo i mi ovdje u Pazar zoološki vrt. Nekada nama kod jedinstva, ko se seća. Ali dobro, u Beogradu imaju žirafe, lavovi, velike zmije, ovdje su imale koze, pacovi, gliste, golubovi, kokoške, šta je, džukele su neki